Kao jedini naprednjak na ovoj televiziji. Jedini naprednjak kome nije dozvoljeno da iskreno voli i obožava predsednika. Na neki način sam izopšten, iako ne znam, dao sam sve od sebe da ih ubedim da ga stvarno volim. Mislim, da mi je on čovjek ono, on pa Kevej Ćale. Da, majke mi pa. Od Kevej Ćaleta ništa nisam dobio. Šalim se, ne, nije, ali simpatičan čovjek, realno, nema razloga za neku zlu krv, ili tako? Šta sam to mogao da uradim da... Ali eto, neće me primi u stranku, ne dozvoljavaju mi da učestvujem uopšte u javnim događajima, da se moje ime spominje. Tako da jedini način da iskazujem svoju ljubav je rubrika Žurnal. Ja sam uporan, evo, već četvrta godina, pa valjda će se promeniti vlast unutar SNS, da? I početi da ceni ovo što ja radim na jednoj televiziji koja je garantovano neprijateljska prema predsedniku i, je li tako? Ja ovde jedini sam čovek koji radi na ovoj televiziji i govori lepe stvari o njemu. Je li tako? Koliko puta sam rekao da mu se divim? Koliko puta sam rekao da ga volim? Koliko puta sam rekao da ga poštujem? Koliko puta sam rekao da sam mu zahvalan i nevredljiv? Tako da, eto, ne znam. Jedan od uzem konopče se obesim ovde iz benda i... Žurnal! Brnabić izjavila da je situacija oko dolaska Lavrova izuzetno komplikovana i da se logistikom njegovog putovanja bavi predsednik Vučić. Vučić takođe ima i aranžmane za Grčku, Tursku i Egipat, avionom i autobusom već od 299 evra. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ipak nije primio u posetu ruskog ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova, jer ruskom avionu nije dozvoljen prelet preko okolnih zemalja. Predsednik Vučić i dalje ima u ponudi Grčku, Tursku i Egipat, ali isključivo autobusom. Predsednik Vučić primio je u posetu nemačkog kancelara Olafa Šolca. Predsednik Vučić i Šolc su održali sastanak, a zatim je predsednik vodio svog gosta u kupovinu i tom prilikom mu poklonio 3 flaše ulja, 3 kilograma brašna i 3 kilograma šećera. Da, ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.